Kako da za samo 5 minuta dnevno dođete do savršenih rezultata i vašeg poboljšanja? Pa evo kako. Prva stvar je da iskoristite metronom. Bez toga nema ozbiljnog napretka. I druga stvar je da 5 minuta dnevno vežbate određenu vežbu koju god da izaberete. Kako to funkcioniše? Ja ću uzeti, na primjer, C-dur lestvicu. Preporučljivo je da bar 3 dana vežbate jednu vežbu u istom tempu. Ume da bude prilično dosadno, ali verujte da je vrlo efektivno. Kako to izgleda? Odabrat ćemo tempo 80 na metronomu, 2 udarca na jedan udarac metronoma. Prethodna lekcija na mom kanalu je bila o tome kako koristimo metronom. I 5 minuta dnevno radite ovu vežbu bez prekidanja ukoliko vas ne zaboli ruka. Znači, tih 5 minuta dnevno je bitno jako da se posvetite tome. Zašto i kako je moguće doći do savršenih rezultata za 5 minuta? Zašto? Zato što ukoliko, na primjer, jednu vežbu u tempu 80, za 5 minuta vi je provećete 50 puta. Kada povećate tempo na 100, vi ćete tu istu vežbu preći možda 80 puta. Kada povećate na tempo 150, vi ćete proći 300 puta za 5 minuta tu jednu vežbu. I samim tim vi više da pogrešite kada navežbate, to je faktički nemoguće. Može da se desi, ali je jako teško. Evo sad ćete vidjeti primjer, pa računajte kada, na primjer, C-dur lestvicu uzmete ili bilo koji pasaž iz pesme koji vam je težak, vežbate 5 minuta dnevno, 3 dana istim tempom, pa povećate tempo, vidjet ćete za, ajde da kažemo, 1-2 nedelje ozbiljnih rezultata, da ne pričamo o mesec dana ili par meseci. Pa da počnemo. Tempo 80, C-dur lestvica. Ja ću malo duže provežbati da vidite kako funkcioniše. Ukoliko pogrešite, vratite se na početak. Ja ću čak i namerno da pogrešim. Pa počinjemo. 4 takta uvoda. 2, 3, 4. Trudite se da slušate metronom. Koliko je moguće da ne kasnite. I ovako 5 minuta. U jednom delu sam požurio sa tonom jer mi je dosta teže da pričam i da sviram. Mislim da je princip rada generalno jasan. Videli ste za ovo neko vreme koliko sam ja prošao C-dur lestvicu. Šta se sada desi? Ukoliko vam je tempo brzo, da berite tempo koji vam odgovara. E sad, na primjer da se desi ovo. Moja preporuka je da se vratite na početak. Znači ponovo. Što bi jedan moj veliki prijatelj rekao, Zlaja, postoji i varijanta da vežbate čak i kada pogrešite. U nekim knjigama piše da mozak svakako pamti put. Znači, postoje 2 varijante. Ja sam za ovu jer nisam do duše isprobao tu drugu varijantu, ali ću je isprobati i pokušati kada provežbam da je pokažem i u nekoj od lekcija. Znači, postoji ta varijanta koja je proverena, vežbati 5 minuta bez prekida. Ukoliko pogrešite, vratite se na početak. I ta druga varijanta je da svakako vežbate 5 minuta, bez obzira da li pogrešite ili ne, bitno je da ne stajete. Ukoliko ima bilo kakvih pitanja, tu smo. Ukoliko vam se svidela ova lekcija ili neka od prethodnih, zapratite naš kanal i imate tamo još dosta zanimljivog materijala. Vidimo se uskoro.